Sada ću vas voditi kroz moju prolećnu baštu da uberem sastojke za recept iz knjige Mama Manija. Sada ću da pravim salatu sa kozijim sirom. Stavit ću sav iseckan zeleniš iz bašte. Onda ću da stavim jednu kuvanu cveklu, trenutno nemam sirove. Stavit ću masline, orahe i semenke suncokreta. Sok od pola limuna, origano, koziji sir, obožavam koziji sir i maslinovo ulje. Gotova je salata. Pošto je recept iz knjige Mama Manija, posebno je pogodan za trudnice, dojilje, porodilje koje ne doje, jer je bogata mastima, proteinima, folatima, drugim vitaminima i mineralima koji su potrebni veoma u ovim periodima. A sada ću i da probam. Fenomenalno mi je ukusa.